sjajna pobjeda, sjajna tvoja igra, sjajna večer generalno. Znali smo, imali smo dva poraza protiv Zvezde i u Kupu i Fenerbahča. To bila jedna dobra utakmica na veliki broj poena. Da je Gudulić na kraju prelomio utakmicu i asistencije me pošto kao li ima rešio utakmicu. Međutim, nije nas ništa to omelo, znali smo da je Barca izuzetno nezgodan tim i pozicija na tabeli. To je trenutno stanje, imali su mnogo povređenih igrača sad kad su došli u pravom sastavu, u najjačem sastavu, videli ste koliko mogu da budu nezgodni, predvođeni Lukom Sikom koji je godinama dominira na toj poziciji, jedan je najboljih godinama u Euroligi i sjajnim tradicijom, sjajnim sistemom. Odlepljivali smo se na plus 24, vraćali su se, nisu se predavali, ali opet mislim da je naša treća četvrtina bila presudna, gdje smo stisli obranu i dozvolili im samo 9 poena da postignu, to je odlučeno, to je to. Eto ovom foto finišu što se kaže sada Euroliga, jel gledate ostale rezultate ovo večeras? Neki su se poklopili u vaš korist, neki možda i nisu, ali jel gledate uopšte to? Slagaću vas da vam kažem da ne gledamo, čuli smo sad da je Zvezda izgubila, da je Efes pobedio Panathinaikos i to je sve što znam za te dvije utakmice. Onako je pobedio Maccabi. To je u našu korist i to je to, ne znam da ih nisam da ništa. A eto što se tvoje neke partije tiče, čini se onako ja laički da je došla baš onako u pravom momentu u ovom delu sezone, M reprezentacija, evo sam iza. Kako si osjećaš onako lično što se tiče forme? Osjećam se dobro, znam da imam i poen u rukama, jednostavno ja moram podignuti odbrane na prvom mjestu, moram podignuti odbrane i kroz to će se lako proizvoditi poen i dobre stvari u napadu. Tako da, kažem, nikad nisam sumnjao u sebe, znam što mogu i to je to, idem dalje. Bio sam dugo van terena, izgubio sam ritam, naravno da je period adaptacije potreban svakome, tako i meni bio, tako da... Se je notu tifa? Nema. Malo potreba. To je to. Pa imam da podržim naše igrače, znam da je težak moment da su imali, da je trener otišao, da su imali poraz taj Šerifa koji je bio bolan i posle pobjede na njihovom terenu. Svi srce smo uz njih i izvinite, nisam znao da je sutra. Znači, totalno sam, pratim samo Premier League Manchester. Da, stvarno, nisam. Reci mi samo, ako možeš samo za kraj, bio je onaj tvoj hit check, što je bio, dao si 11 poena, jedno si onu trojku šutu pa te Željko izbacio iz igre, jel ti rekao nešto tada? Ne, nijem izbacio zbog toga, izbacio me zbog primljene trojke Mado Aloa gdje sam spavao u odbrani, nisam bio dovoljno skoncentrisan, to je razlog zašto sam bio zamenjen. To je to. Hvala. Hvala vam.